U redu, znam da ste se prijavili, ali nemate pravo na repliku. Čekajte vaš red. Jel mogu? Dakle, čitam još jedanput prvi stav člana 123 koga ovde menjam. Studenti upisani na osnovne studije i na studije na višim školama i tako dalje, koji su započeli po nekom nastavnom planu i programu i uslovima i pravilima studijama, najkasnije do kraja školske 2015. i 16. godine, mogu da završe ove studije. Kad neko upiše fakultet i on ga upiše, to ne znači da je on sada večno upisan na fakultetu. On mora svake godine, kada završi svoje obaveze, da ponovo upisuje narednu godinu. Dakle, kad kažete nema upisa, ako ste ga jednom upisali na početku studija, nije tačno. Dakle, svake godine morate da upisujete sledeću godinu. Ako to ne uradite, gubi vam se status studenta. Evo, čak i Marjan Rističević to razume. Marijan Rističević, pravo na repliku. Dame i gospodo, narodni poslanici, velika je razlika između znanja i zvanja. Ja se bojim da prethodni govornik ima samo zvanje. Jeste da ja nisam završio srednju školu dizajn, jeste da nisam završio fakultet političkih nauka, jer tamo su čudni ljudi završavali, čudni ljudi predavali. Jeste da nisam to završio, ali nisam tako nekvalifikovan uzeo da predajem ekonomiju. Nisam na internetu kao geolog postao forenzičar. Dakle, ja sam svoje škole završio, nisam se lažno predstavljao. Pokušaj da me uvredi. On treba da zna onu izreku. Reći ću da je razlika između onog koji je diplomirao i onog mudrog jako velika. Moram da vas podsjetim da mudrog čoveka, mudrog, a mudrost i zvanje nije isto, ne možete uvrediti. On sa podjednakom mirnoćom prima i pohvale i pokude. I zato će sasvim mirno primiti pokušaj vaše uvrede. Jeste da nisam svirao u grupi, kako se zvala, vampirček i vampiri. I od vampira, kad pokušate da im uvrede, ja ću to mirno primiti, dostojanstveno, zato što sam za razliku od vas mudar i ostaću mudar. Hvala. Reč ima narod.